Hvala na pitanju. Stanija? Pa ja imam jedan problem da ja svakog muškarca idealizujem. I gledam kroz ružičaste naočare i on je meni odmah taj idealni, savršeni muškarac. I onda posle budu razočarenja. Sad nadam se sa godinama da će da mi se izbistri vid. Da. A što se tiče, pa da bude ostvaren, karakterno moćan. Kad kažem ono moćan, on je odmah aha, neko tamo finansijski. Ne, nego samo da bude jak, jak samostalan muškarac. Dobro. Da može da mi isprati. Možda se i nađe tako nešto. Rado, izvoli. Čitaš, ne slobodno. Evo, na primer, Lea, morat ćeš da nam kažeš pre emisije ko su gosti na, na Vrućoj stolici, da smislimo pitanje ovako. Bar jedno mesec dana. Da se informišete o svemu. Da se informišemo, zato što sad pazi, koliko mogu da budu vruće pitanja. Pa dobro, kad ću, znaš, godinama. Jeste, da. Stani, ako ne poznaješ lično, sretale ste se u različitim emisijama. Na farmi, da, da, da. I na farmi, tako da je. Evo, na primer, Staniju bih pitala, pošto mislim, mi smo isto godište, tako, 85. Da, da, da. Odakle ti snaga, jer se to tako rodiš ili to imaš u krvi, u nekim genima, da stalno toliko vežbaš, pošto bi ja mnogo volela da imam taj, ne, tu disciplinu kao ti. Znači, kako je to? Odakle ti snaga i motiv da stalno ideš u teretanu? Da stalno, ja, pošto ja krenem kao i onda 5 dana idem, svaki dan onako, hoću, sad ću i onda samo stanem. Znači, daj mi neki motiv. Pošto smo isto godište, ja sam inače u svojim poslednjim nedeljama u 20. godinama. 17. marta punim 30. jubilarno, tako da pozvani ste 17. marta u Stefan Braun na moj rođendan. Hvala, dragi, ovo ćemo doći. Jednostavno, imam dobru genetiku, ali sad kako idu godine dalje, mora se. Moram da idem u teretanu, da pazim šta jedem, zdrava ishrana, zato što nekako ranije malo nešto izbaciš iz ishrane, već se to sve... Ali sad osjećam da mi se usporava metabolizam, tako da moram više da se potrudim i zaista ja sam neko ko dosta trenira, volim razne vrste sportova i naravno ishrana je jako bitna za fizičku, a inače Rado ti izgledaš savršeno, tako i da ti još ne treba. I uopšte ti trening ne treba, da. Stvarno. Hvala. Pitanje za Kaću,